U Guči je završeno takmičenje najboljih trubačkih orkestara, prvu nagradu publike, zlatnu trubu Dragačeva, osvojio orkestar Marka Trnavca iz Mišelja kod Kosjerića. Pre pola sata, ukoliko nas niste gledali, upoznali smo Marka, pričali smo malo više sa njim, obećali smo, slušamo njegov orkestar kako svira, došli su nam direktno iz Guče, a evo iz jutarnjeg programa se vraćaju ponovo u Guču, pa večeras ko je tamo moći će da ih sluša. Sad ako malo glasnije govorim, to je zato što slabije čujem. Slušali ste orkestar Marka Trnavca ovog jutra u jutarnjem programu i zlatnu trubu ovogodišnje Guče. Ona govori o lepoti svakodnevnoj, čak i onoj nesavršenoj. Njen Instagram profil je za samo godinu dana počela da prati 60.000 devojaka. Kada je napustila posao regionalnog menadžera, Tamara Ćosić nije očekivala da će na ovakav način motivisati